Nakon što se pre nekoliko godina odlučio da zasadi lavandu na porodičnom imanju kod Sremskih Karlovaca, Novosađanin Nikola Lukičić susreo se sa problemima prilikom održavanja bilja. Ubrzo je izmislio i rešenje, odnosno konstruisao robota koji umesto njega rešava sve poljoprivredne zadatke. Naš kolega Dušan Miletić u poseti je Nikolinom imanju. Dušane, približi nam Nikolinu priču. O kakvom je to tačno robotu reč? Tako je. Nikola se organskom proizvodnjom lavande bavi više od 2 godine. To podrazumeva održavanje, krčenje i zalivanje rastinja i zahteva dodatnu radnu snagu i upotrebu mehanizacije. Kako bi se izborio sa svim tim zadacima, Nikola je rešio da proizvede, odnosno konstruiše poljoprivrednog robota po svojoj meri. Oni ga ovde od milošte zovu Spasoje. Mi ćemo sada da saznamo od njega zašto Spasoje, odnosno koje je njegovo oficijalno ime. Spasoje, zapravo ime mu je Soter Rover. Soter je na starogrčkom spasioc, a popularno je to krštenje Spasoje. A s prostog razloga što meni i moj porodici na ovom našem imanju je spasao život, jel, za upotrebu te tradicionalne agromehanike do sada, traktorima, imali smo već 3 prevrtanja, onda smo bili primorani da radimo trimerom i prosto nije bilo održivo i eto sad pre 2 godine smo napravili, 3 godine smo napravili prvi prototip, ovo je sad 3. godina da smo u razvoju i 3. iteracija prototipa spremna za tržište, da kažem. Kako ste došli uopšte na ideju da konstruišete ovo i koje su veštine i znanja potrebne da bi se napravio ovakav robot? Pa muka nas je naterala da ga napravimo. Igrom slučaja ja malo imam iskustva sa tom dron tehnologijom, bavio sam se uslužnim snimanjem iz vazduha, isklapali smo dronove, ekipa i ja i tako došli smo sa tim nekim predznanjem i sa nekim znanjem u poljoprivredi i nedostacima te agrotehnike koja je trenutno na tržištu, spojili to lepo i korisno i rodio se Spasoje. Šta on sve može i koje su njegove karakteristike? Spasoje ima pogon na sva 4 točka, hibridni je pogon. Može da koristi sve motokultivatorske priključke koje se nalaze na tržištu. Takih priključaka ima preko 15-20 trenutno za košenje, prskanje, čišćenje snega, neke komunalne radnje, može vuče teret od 800 kg na ravnom terenu i tako, jedna multifunkcionalna mašina koja je na jedan bezbedan, lak i zanimljiv način i u stanju da uradi posao na terenu. Misija naše države jeste da vrati mlade na selo. Koliko upliv novih tehnologija može da pomogne u tome? Pa mislim da robotika dolazi u poljoprivredu, hteli mi to ili ne, i jedan od načina da se premosti taj nedostatak i ljudske radne snage i uopšte da se nekako olakša boravak u prirodi i održavanje imanja i to je od starta bila i naša ideja da uz upotrebu nove tehnologije omogućimo mladim, a i onima koji se već nalaze i koji se tako i osete i koji se već nalaze u prirodi da, na, kažem, jedan lak način sebi taj boravak ulepšaju. Dobili ste već neke priznanje za ovu inovaciju. Tako je, dobili smo, prošle godine smo osvojili 3. nagradu na takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju. Trenutno smo u sklopu Naučno-tehnološkog parka Beograd finalisti programa Raising Starts, koji ima za cilj da pomogne startupima u tim najranijim fazama razvoja. I trudimo se da uz priču sa drugim inovatorima, mladim ljudima, eto, vidimo da li to ova naša ideja ima nekog tržišnog smisla i tome težimo. Koji su dalji planovi? Da li će biti neki novi model ovog robota? Da, pa planovi su da uspostavimo malo taj kapacitet proizvodnje, malo da dignemo na jedan viši nivo. Trenutno tražimo investitore za prelazak u tu neku višu fazu razvoja i proizvodnje i to je to. Svakako da robot će da evoluira iz godine u godinu, imamo jako puno ideja i prosto nemamo dovoljno sredstava trenutno da ih realizujemo, pa težimo tome da se sve ideje realizuju u nekoj perspektivi. Hvala vam što ste govorili za RTS. Hvala vama. Eto, imali ste prilike da čujete, Spasoje menja čitav tim radnika i pomaže na imanju lavande, tako da se nadamo da će u budućnosti naći široku primjenu prvo kod nas pa i u svetu. Toliko za ovo uključenje iz Novog Sada.